Vi ste bili na intenzivno, je li tako? Da, da, pa s tim nema gde drugo. Da, je, to je, lakši pacijenti su bili na drugim odeljenjima. Da. Recimo, u nekakvim, hajde, procentima igramo se životima ljudi kroz brojke, ali dnevno, koliko je tih ljudi zbog kojih ste drktali dolazilo ili je to bilo stalno, kako ste mi rekli, to su se punile intenzivne neke? Znate kako, znači, kažem, u početku mjeseca, ja mislim da smo mi imali preko 10, pa i više prijema dnevno. Znači, u jednom momentu mi smo imali preko 40, pa nekad, ja možda mislim i više ljudi na, što kažemo, na tubusu, odnosno intubiranih i na ventilator. Vidite, brojke koje slušate su samo potvrđeni korona, znači pozitivni ljudi. Ja ću sada vam pričam, znači kad vam pričam o ovim brojkama, ja vam govorim o ljudima koji su kod nas bili pozitivni i negativni. Iz kog razloga su jedan pozitivan, jedan negativan, da li zavisi od testa ili šta, ja to stvarno ne znam. U principu ti ljudi su svi bili skoro isti. Znači, dolazi čovek koji je, znači, de facto, mislim, tog lica nikada ne može više da zaboravite, jedno intoksicirano lice, bledo, sivo jedno lice, koje vapi za kiselnikom, koji ima tu saturaciju kiselnika, odnosno tu zasićenost krvi kiselniku jako niska, i gde vi vidite da on ga gubite ukoliko ga ne intubirate. Nakon intubacije, odnosno kad stavite onu cev u usta, vi jako brzo stabilišete tu plućnu funkciju. Ti svi pacijenti imaju te što mi zovemo bilateralne pneumonije, odnosno obostrano zapaljenje pluća, odnosno taj ARDS, koji posle se ispostavilo kako smo sve više tamo, da to nije taj klasičan ARDS, jer nekako se mnogo taj ARDS lako ventilira, odnosno nismo imali mnogo problema sa ventilacijom pacijenta, i vi imate jednog pacijenta koga, recimo, jako brzo stabilišete, i onda kad vas zove familija, vi non stop ne znate šta drugo da im kažete nego da je stabilan. Znači, on i jeste stabilan, on ima dobru tenziju, dobar puls, dobru saturaciju. Međutim, ti pacijenti se tako brzo pokvare u momentu. I vi, a šta se to desi da bi se pokvarili? Ako mi verujete, znači, ono što je nas najviše i zašto smo se mi verovatno psihički ovoliko, ja se nadam da ćemo da se izvučemo, ali mi imamo, recimo, profesor Janković je uvideo da mi onako malo, što se kaže, žargonski, psihički pucamo, i omogućio nam je svakog dana da imamo psihologa od 8 do 15 časova u kliničkom centru, da možemo slobodno da odemo da porazgovaramo. Ono što te ubije kao anestezijologa, jer ipak mi smo neko, mislim, mogu ljudi da misle šta god hoće o nama, ali mi smo ljudi koji smo rođeni da pomažemo, razumete, i kod nas nema predaje. Znači, dokle god može, mora da se pomogne pacijentu. Vi stojite pored njega, verujte mi. A šta vi faktički radite kao anestezijolog? Šta faktički radite? Izvinite. Znači, vi ste tu da njega stabilišete. Znači, mi, ukoliko je potrebno, sada kažem, hvala Bogu, većina pacijenta nije intubirano, jer je virus oslabio, dolaze malo blaže kliničke slike kod nas. Znači, vi ste tu da ga intubirate, vi ste tu da taj kiseonik, kako znate, umete da mu obezbedite, vi ste tu da mu normalizujete krvni pritisak, puls, sve osnovne životne, znači, bukvalno da ga držite u životu, i ukoliko je na mašini, da se taj čovek, jer je intubiran čovek, da bude budan, to je, znate šta, to ja mislim da ne postoji. Jedino da, verovatno, je gore od toga da, to isto kao da operišete na živo, mislim, to je to otprilike. Znači, mi ga uspavamo, relaksiramo i na taj način omogućimo da taj pacijent može da... E sad, ko sledi posle vas da pokušava da spašava zajedno sa vama čovek? Ko od specijalista? Ko tu takođe pomaže životima?
Koga imate u ekipi? Ili se prebacuje na drugo odeljenje gde... Kako ide to? To se nas tiče, mi smo zadnje, ne postoji drugi. Znači, kada se pacijent, kada je u najtežim stadijumu, kada nema više gde, mi smo zadnji. Koji ne postoji više niko. Posle vas život ili smrt? Znači, mi pozivamo u ko? Posle vas život ili smrt? Nisam vas čuo. Posle vas život ili smrt? Nažalost. Nažalost. Znači, nažalost.